U organizaciji Centra za kulturu na platovu kod Doma omladine održan je tradicionalni dečiji bazar. Priredba koja promoviše kreativnost mališana okupila je na 30 štandova veliki broj izlagača koji su potvrdili da dečija mašta može svašta. Na štandu možete vidjeti sladolede, razne igračke, knjige, sokove, kokice i razne stvari, suvenire i tako to. Super, zadovoljna sam svake godine sve više i više, ovo mi je već druga godina, zadovoljna sam, ima i dosta ljudi, a i ovo ipak za decu, lepo je. Ja vam prodajem igračke i mnogo je ovde lepo i meni je ovde bilo zabavno. Nikad nisam bolje, i prošle godine sam bila, ali ove godine je bilo zabavnije i mnogo bolje. Da li to znači da je prodaja dobro išla? Jeste, mnogo bolje, jeste. Pa ja prodajem samo ove kolače i školjke, ostalo prodaju one dve. Mi prodajemo kokice, lizalice, sveće, jabuke i ova srca. I kako ide prodaja? Da li ste zadovoljni? Da. Oko tezgi su se tiskali radoznali posetioci, a izlagači su zadovoljni jer su rasprodali igračke koje su prerasli. Prodajem svakakve igračke što god imam kući, a više mi ne treba, zato što sam prerasla sve i zato sam velika. Osim prodaje, da li je za tebe ovo bilo jedno lepo druženje? Da, jeste. Ima puno drugara i baš je zabavno prodavati. Da li je ostalo još nešto i za sledeću priredbu da tebi možda ne treba, a ti bi želela da prodaš? Da. Ima još puno stvari kod mene kući koje još mogu da prodajem. Ovde prodajemo razne stvari, mislim da je ovo lep način da se svi družimo. Mi prodajemo neke diskove, pernice, novčanike i nadam se da se nekom to sviđa i da... Da li ste vi to same pravile? Da li vam je pomogao neko? Mama nam je pomogla oko cena i nekih kolačića. Mislim da cene uopšte nisu bitne, važno je da se mi družimo. Šta prodajete? Igračke i slagalice imamo, knjige i sveski. Ko vam je pomogao da se ovaj štand uredi? Mama i tata i mi. I kako ide prodaja? Dobro. Jeste zadovoljni? Da. Knjige, igračke, cveće, suvenire i modne kreacije za lutke, ali i za njihove vršnjake oplemenili su priredbu koja nam je pokazala širok spektar umešnosti kladovskih mališana. 4. put po redu Centar za kulturu organizuje program ovakve vrste i veoma smo zadovoljni. Pre svega posetom, kreativnošću naše dece. Svake godine dolaze s novim idejama, čak nam i oni zovu nas i predlažu svoje ideje šta bi mogli da uvrste u ovaj program, da nazovemo program sad. S obzirom da je sezona godišnjih odmora, da li ste zadovoljni odzivom mališana večeras ovde na platovu ispred Doma omladine? Možda je ove godine manji odziv izlagača, zato što smo pomerili program, ali su deca sami izlagači zadovoljni prodajom, veoma zadovoljni ovog puta. Učesnici dečjeg bazara su dobili priliku da pokažu šta znaju i opšta je ocena, maksimalno su je iskoristili. To je još jedna potvrda opravdanosti realizacije ideje koju su osmislili zaposleni u Centru za kulturu.